radi, a ne samo logičko neko zaključivanje, to je da jeste čovjek stvoren kao dobar. I sve je stvoreno kao dobro. I to je činjenica. To piše u Svetom pismu. Ko krene, iako je najnestrpljiviji, stići će do toga. I kaže, i sve Bog stvori i reče dobro je, i vide da je dobro, i kaže dobro. To će videti. To je na prvoj strani Biblije, će naći to od Svetog pisma kako čita. Čovek, apsolutno je tačno, da mora da ima slobodu da izabere. Ako nema slobodu da izabere, on je isto što i životinja. A čovek je veza svetova, veza duhovnog sveta i zemaljskog. Ne samo što je u našem biću, što u organizmu, postoje sve materije koje postoje u organskoj prirodi. Ajde, ti smo neki mistični način, indirektan, spojenih sudbima vezani sa tom prirodom. Vezani smo, ono što sad evolucija proglašava apsolutističnu priču, ima sličnosti u životinskom svetu, u mnogim građi organa, funkcionisanju, svega toga. Zaista smo jako povezani. Ali istovremeno smo povezani sa tim svetom duhom. Sloboda, ako čovjek nema zaista slobodu da izabere, ne bi imao mogućnost da postane Bog, da postane sa Bogom Bog, odnosno Bogom. Bogovi, Bog, zajedno. Utoliko, iz neke logičke priče, kažem, kako ćemo mi znati ako ne postoji mogućnost da pogrešiš? Naravno da postoji mogućnost da pogrešiš. Zato i jeste Bog dao to što se u toj jednostavnoj priči biblijskoj zove drvo poznanja dobra i zla. Sve imaš plodove, imaš baštu, sve ti da. Da ti je svet koji je sam stvoren kao dobar. Ti si stvoren kao dobar. Budi sa mnom i ti si Bog. Veruj. Ali nemoj, molim te, samo jednu stvar. I tu sad daje slobodi izlaz. Samo nemoj da probaš sa drveta poznanja dobra i zla. I šta si ti dobio? Dobio si slobodu. Sad, izdržati, a ne probati od drveta dobra i zla, a znati da možeš da probaš, to je savršenstvo. Čovjek je svoju slobodu upotrebio da ipak proba. Moglo je bez, a opet, onog trenutka kada je probao, sve dalje je moralo, išlo kako je išla cela istorija, onda je više bilo neizbežno jedini način da čovjek zaista se vrati Bogu i da se posle tog otkačivanja i ulazaka u smrt. Onog trenutka, kažem, probam to, zlo, puštam zlo, samim tim puštam smrt, od bića koje je besmrtno postane smrtno biće, od smrtnog bića postane biće koje se plaši, onaj ko se plaši počinje da greši, pravi greške, pravi gluposti i postaješ prosto manji i umireš. I postaješ prosto to. Da bi imao šanse da se opet vrati Bogu, morao je Bog da interveniše jedan put velikim intervencijom, najvećim intervencijom istorije. Morao je da se rodi Isus Hristos, morao je da siđe Bog, da dođe, da se rodi u ljudskom telu čudom na čudima, da proživi sa ljudima život. Potpuno jedan ljudski život, da postrada na krstu, da umre. Ljudskost da pretrpi, Bog treba da pretrpi neograničeni, koji zaista treba da pretrpi bol smrti, strah smrti, svega ostalog, iako bezgrešan, iako savršen, da prođe kroz to, da bi tako spojen Bog i čovjek u toj mističkoj priči, u ovom trenutku kad vaskrsne, kad izađe iz smrti, time otvorio kanal, isto kao što je čovjek povezan sa svetom, a svi koji su povezani sa Hristom, povezani su sa Bogom samim tim, da otvori kanal i da opet vrati mogućnost za večnost. I od sada je to, odnosno od Vaskrsa, od kada je to bilo otvoreno za sve ljudi. Znači, sad već, posle tog celog iskustva, da li nam je zaista potrebno iskustvo poznanja dobra i zla, što bi poznao zlo, čovječ? Pa pogledaj sad novine, mislim, ti svake novine, došli smo do situacije da samo gadarije možeš da čitaš. Ti više nemaš ništa sem skandala i najužasnijih, najskarednijih, zatrpane su naslovne strane o silovanjima, koji rođa koga, deda, unuku, ne znam, da ne pomeneš. Zločin, ovaj zločin, ko je prevara, ko je lago, ko je ovo, kakve se gadarije dešavaju, ne znam, na estradi ili ne na estradi. To je zatrpano zlom potpuno, znači to smo hteli, poznanje zla. Zato što je to za Boga interesantnije. A kad se tako nagomila, onda shvatiš koliko je to zapravo dosadno. Koliko je to zapravo glupo, koliko je to bljutavo, koliko je to apsolutno neinteresantno. Tako da, verujem, kao što će mnoge stvari doći do svoje kontre u tom umnožavanju, nadam se da će ta poplava zla koje smo popustili, gluposti i bolesti, isto dovesti u jednom trenutku do eksplozije i do reakcije koja će setiti da nam nije neophodno zlo. Nije. Biće ga dok je stvorenog sveta,
Sad je tako i to je iluzija i utopija da možemo sad izlečiti sve do te mere, do posljednjeg časa, do kraja istorije, dok Bog ne dođe i bude sve u svemu. I onda, to je samo kratko, da završimo, kad dođe do kraja istorije, kad dođe drugi dolazak Hristov, kad Hristos koji je, znači, vaskrsao, vratio se Bogu i otvorio nam, drži nam otvoren taj prolaz ka njemu, svima koji hoćemo da je kod njega. Kad se bude jednog dana vratio u punom svetlu i kad se završi istorija ovog sveta materijalnog, kad postane Bog sve u svemu, kad se Bog potpuno, znači, ovu slobodu koju nam je dao, zapravo se završi ta sloboda, znači oni koji su birali, izabrali su, ostaće u toj slobodi, koji su izabrali nešto suprotno, neće biti u njemu, pošto su izabrali nešto drugo. Čovek koji smisao svog života i sadržinu traži u Bogu, to jest u nečemu što je večno postojeće, što je dobro, što je ono što postoji, je jedan, a onaj koji traži u strastima, u postignućima neke druge stvari, on traži svoje biće, svoju osnovu u nečemu što će tada na kraju nestati. Sve što je zlo, sve što je ovo je samo rupa i greška na tlu dobrog. Zlo nema svoju suštinu. Ono je samo minus dobroga. To je samo minus i to su samo čaure, mehorovi kao na rupe na dobro. Onog trenutka kad Bog dođe, nestaju sve te rupe. Na crne rupe ništavila i postojanja, on je sve biće izgradio na tome. On prosto, ne zato što će ga Bog kazniti, nego neće, to nije on. On je one silne rupe i ono crnilo koje je izabrao. Mi se svi delimo na ljude, nažalost, i delit ćemo se uvek, na ljude koji kažu, ja hoću svetlo, i hoću ljubav, i hoću večnost sa Bogom koji mi je to ponudio i obećao. Su jedni. A drugi kažu, ja u to ne verujem. Ja verujem da na kraju svega dolazi crna rupa. Sve idu u crnu rupu, u nepostojanje. Ja to biram i ja tamo idem. S kojim čovekom biste više volili da se družite, da živite? Za kim čovekom biste u životu hteli da idete, da vam bude vođa? Da li onaj koji će vas voditi u crnu rupu? Ili onaj koji će vas, uzmimo čak i da je zabavlja pitanje, voditi ka svetlu, ka Bogu, ka ljubavi?